Dvoje, bit će nas troje. To je. Jo, ti onda, nemoj mi se. Ti, Mile, ne znaš matematiku. Džaba što si išao školu. Znaš ti, Mile, izračunaj mi ovu matematiku. Ovako napišeš. 1, 2, 3, 5, 7, 9, rezultat 1. Ajde, to izračunaj. Ajde. Evo, 1, 2, 3, 5, 7, 9. Slušaj. Hvala, ovo će da se gleda u Kanadi. Jedan krevet, dvoje u krevetu, 3 puta po 5 minuta, 9 mjeseci nosi rodi se jedno dijete. Matematika. To je staro, 100 godina. Prirodna nauka. Ajde tamo, znaš šta tamo? Šta ti govoriš? Gori borovina, aj gori borovina, gori borovina, gori mala naša domovina, aj gori mala naša domovina. Nemoj pošti Dušanka, Mama debeloga lada, hajde mama debeloga lada. Ćemo se milovati sada, hajde ćemo se milovati sada. Nema druge, boje ti samo, nema to, Djeca te slušaju, bre. malo djeca spavaju, a ovi su puno Plavno morat ću te slikat, selo plavno morat ću te slikat, ne mogu te zaboravit nikad, ne mogu te zaboravit nikad. Što je s njim? Nije, on je povrkao. Povrkao, ja. Ono bilo ja. Nije. Ovo se ne ovaj visina tona ide u dahu. Ajde ovo, selo plavno. Da.